Koliko će vam para? Pa šta misliš koliko? Vladim iz kola pa za glavu. Koliko? Ne znam šta misliš ti. Pa kako ide uvek klasika brate, stork. Oružuj ti ne diram ništa, skidam listicu. Oružuj ti ne diram ništa brate. Koliko? Češ samo čisti. Pa stotka brate, klasika. Koliko? Stotka. Puno brate. Pa to je klasika. Ajde sam upožurio, imam neki 10-10, moram da ga možem. Ajde. Garaža. Ti ćeš me da traješ pare, jeli, Džumoro? Ti ćeš me, sad ćeš na YouTube. Vidimo se, čao.